vidim da nije miran, da nije staložen. Prema tome, kako on meni može da bude stup? Tako. Jeste, imate djece? Ne. Nemate? Ne. Ovo doma će da pravimo. Imam dve čerke, ali nema veze. Kako? Imam dve čerke, ali nema veze. A imate dve čerke? Jedna je udata, jedna još nije udala. Aha. Muškarac ne bi da mu žena kaže, ups, trudna sam, nijedan ne bi. Dolazi mi se gleda. Ti moji zlata. O, voli da peva. Ti moji zlata. Ti uvari prvati. Vidljiva, mislim, nema što da okolišem. Ne odgovarate mi i neću da se udajem. Eto, prosto i jednostavno. Pa mogu da vam kažem da i vi meni se ne da. Pa ne znam da li se ja vam sviđam ili ne, ali vi se meni ne sviđate. Niti. Vidiš, ja imam njih šestor i mogu da raširim krila. Ja sam učinila čuda. Ja sam majka šestoro dece. Meni treba jak muškarac koji je stvorio isto kao ja i koji može da me prestigne, da me nadmudri, da bude moj kralj, da me... Dobro si, Viktorija. Dobro. Odakle si? Iz Subotice. Ti? Panča. Lepo. Kako se baviš? Sam prodajem picu. Pekarka. Pa tako nešto. Ja sam... Pokušao da mene, da proba da smuva, da krene poljubi, da ono, ja sam ga gurala, ja nisam tela sa njim. Ne, laže se. Ama, da je pao seks, da je pao poljubac, tu su se u kućicu ovde ovu poljubili i tu smo svi, što kaže, navi. Oj, pa ne znam sad, ali da otkrenem, pozivamo da ga jure žene, ne smem ništa da pričam. Mislim, glasno. U krevetu živamo vatra. Ja. Pa da, samo se jurimo po krevetu. Mm-hmm. Juri on mene, juri me njega. Pa nekad se stignemo, nekad se ne stignemo. Kako volim ovakve kandidate kad mi sve lepo kažu, sve lepo priznaju. Ime na tebe? Ivica. Ivica? A prezime? Čemo na engleski? Nine. Kako ti prezivala? Timkik. Kako mi se on lepo. Ćao. Ćao. Ja sam Marta. Ja sam Ivica. Drago mi je. Ivica, stvarno misliš sve ovo što... On je ovakav, on je onakav, nemoj da me gledaš, nemoj ovako, nemoj onako. Pa kako da je gleda? Da je gleda ovako, u luster da gleda, ne znam, ne verujem kako da je gleda. Ona je toliko prepotentna, znači kao da je Jelena Karleuša, znači neverovatno koliko je ona prepotentna. Ispada kao da je moj kum, kao neki klošar, da je došao sa ulice, ne kontam. Znači, ona je sad kraljica, ima šestoro dece, on nema nikog, a ona da ima šestoro dece, ona bi imala muža, bila bi sa mužem, a ne bi došla ovde u brak na neviđeno da traži srodnu dušu. Da mi je onaj čekić, majke ti, da ga čuknemo. Da me čukne. To je... Mladu, samo što se nisam onesvestio. Ili da padnem u trans. Ne mogu da verem koji ste mi krš doveli. Ljuj nije mi